ali drugi je ako neko napusti, recimo, šta ja znam, neki kazneno-popravni dom na Kosovu i sada gde njega da primimo, pošto to nije pod našom kontrolom. Zbog toga što su različite situacije, bile su potrebne dodatna, da tako kažem, uputstva i ja mislim da je na prošloj vladi prošla jedna uredba koja je konačno dala tu, da kažemo, dodatno uputstva šta i kako treba da se uradi. Tako da ja verujem i čvrsto sam ubeđen da će tim ljudima da se izađe u susret na način kako je vlada to rekla. Ja nisam upoznat mnogo sa drugim ministarstvima, ali mogu da vam kažem što se tiče mog ministarstva, da mi imamo tamo ljude, znači iz carine koju sam već pomenuo, takođe iz poreske uprave i mi ćemo sve ljude te primiti. Tu se pojavljuje jedan drugi problem, a to je problem da oni moraju da dokažu, da formalno pokažu dokaze da su stvarno bili zaposleni, jer vi ne možete bilo ko vam se prijavi kaže ja sam radio, zaposlite me. Znači on mora da ima dokaz da je zaista tog kritičnog dana odnosno radio i da je napustio tu službu i sa tim dokazom svi koji su radili znači, u ovim službama koje su vezane za Ministarstvo finansija bez problema će biti primljeni, a nadam se da će tako biti i u drugim ministarstvima.